Allah mi je naredio da napadnem putnike jer bih u suprotnom ja bio napadnut. To je odbrana Fahrudina Kahrovića koji je napao putnike lastinog autobusa na liniji Dortmund-Beograd. On je uhapšen, određen mu je pritvor. O kom krivičnom delu se radi ako nemačka policija tvrdi da nije povezano sa terorizmom niti sa otmicom? O tome razgovaramo sa profesorom doktorkom Marijom Đorić, stručnjakom za ekstremizam. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja u ovoj kratkoj najavi rekoh, zapitak se nekoliko stvari. Kahrović se tereti za pokušaj ubijstva, ali da li nemačka policija u ovom slučaju sa sigurnošću može da tvrdi da ovo nije povezano s terorizmom? Pa vidite, mi uvek čekamo konačan izveštaj da bismo utvrdili da li je to teroristički akt ili ne, jer ono što je bitno, čekamo da vidimo koji je motiv. I to možemo jedino saznati nakon policijskog izveštaja. Pa evo, motiv je Allah koji mu se javio i rekao mu da treba da napadne. Jeste, ali je pitanje da li je reč o mentalno bolele osobi ili osobi koja je povezana eventualno sa nekom terorističkom ćelijom ili o takozvanom vuku samotnjaku. Informacije koje ja imam jeste da će javni tužilac Nemačke podneti zahtev za hapšenjem ovog napadača za krivično delo pokušaj ubistva iz nehata. Tako da još uvek nemamo krivično delo terorizma, jer znate, da bi se nešto odredilo kao terorizam, treba da ima politički motiv. Mi ne znamo da li je ovaj čovjek imao politički motiv još uvek, po svemu sudeći za sada ne, politički cilj i političke posledice. A na osnovu čega su se onda oni već, evo vi ste rekli, treba da se sačeka izveštaj da vidimo motiv, je li povezano, je li politički, a na osnovu čega oni kažu nema veze s terorizmom? Verovatno su procenili da je reč o nekoj mentalno nestabilnoj osobi, ali vidite, ipak i ta mentalno nestabilna osoba treba se ispitati koji su uticaji na nju da se tako ponaša. Da li je bila pod možda uticajem psihoaktivnih supstanci, alkohola? Da li ima neki psihološki problem? Znate, osobe koje se ponašaju na takav način obično imaju dijagnozu ili šizofrenije ili paranoje ili neke druge vrste psihološkog poremećaja, ali činjenica je, vidite, da su tu angažovane specijalne policijske jedinice SEC, Spezialeinsatz Kommandos, to su njihove značajne jedinice koje deluju u tim kriznim, rekla bih, situacijama. Čak više i ne znamo da li ovo da nazovemo talačkom situacijom, jer nemamo dovoljno podataka. Ja sam tu, vidite, vrlo oprezna, iako dosta elemenata ukazuju na to, jer ne znamo da li su šoferi bili dobrovoljno sa napadačem u autobusu ili su bili pod prinudom. Ako su bili pod prinudom, iako je on njima pretio, onda imamo jednu talačku situaciju. Nisam vas razumio, samo da objasnimo. Šoferi, kada kažete da li je on, kada je ušao, on je bio na ovoj, u autobusu kao putnik. Na toj ruti kao putnik, da. Dakle, kažete, ako je tokom vožnje, pre nego što je eskaliralo, on na bilo koji način njih držao u nekoj prisili. Oprostite, posle vožnje, jer imamo podatke da su putnici izašli, da su ga savladali, da su šoferi ostali sa njim i čekali specijalne jedinice. To je ključni moment. Da li ga nisu šoferi savladali? Šoferi sa putnicima zajedno. Vidite da imamo oprečne informacije. Dobro, ja samo na osnovu štampe. Da, isto je ja. Kogod je njega savladao, to je dobro, jer ono što je pozitivno u ovoj situaciji, mi nemamo žrtve. Dakle, imamo povređene, ali su ljudi živi, to je najbitnije. Ali ukoliko je on pod prinudom bilo koga držao, mi već možemo da govorimo o takozvanoj talačkoj situaciji. Ako ih je držao pre nego što je nastupio incident? Ne. Posle, tokom incidenta i posle incidenta kad su oni pregovarali. Jer su oni imali pregovore sa tim specijalnim jedinicama. Specijalne jedinice su sastavljene ne samo od ljudi koji intervenišu, već i od pregovarača. Barijera je bila i jezik. Jel' tako? I još jedna vrlo bitna stvar, nastao je zaista jedan haos jer je zaustavljen saobraćaj i to ne samo na autoputu, već i železnički saobraćaj. Tako da je ovo, rekla bih, jedna krizna situacija i hajde da vidimo da li nešto možemo da naučimo iz tih situacija. Dakle, i mi i ceo svet. Ono što mislim da treba razraditi svakako jeste krizni menadžment. Šta to znači? Da kada se desi jedna ovakva situacija, imamo razrađen scenariju za situaciju A, B, C, D. Ok, i pričat ćemo o tome. Ono što ja nigde nisam našao, a našao sam samo jednu informaciju, on je pretio da ima oružje. Tako je. To oružje niko nije video. Čekamo istragu. Barem po ovome što pišu mediji. Da. Dakle,
šta je to sad? Da li je to, ako vi kažete i sve ću vas pobiti, imam pištolj, a ne vadite taj pištolj, ne pokažete. Svaka pretnja se ozbiljno shvata. Dobro, svaka pretnja. Ovo može eventualno biti njemu olakšavajuće na suđenju, jel te da nije imao... Ako nisu našli nikakvo oružje. Sad, da li je tu vatreno oružje, moguće da je posjedovao neki nož, ja ne znam, zaista, kažem, vrlo smo šturi sa podacima, ali uopšte svaka pretnja oružjem se vrlo ozbiljno shvata. I verujte mi, nisu iz nekog benignog razloga došle specijalne jedinice koje su vrlo ozbiljne i koje su, moram da kažem, profesionalno... Niko to ne umanjujemo, to je zaista... Nego hoću da vas pitam još jednu stvar. Evo, ja ovdje nađu gde on već imao neke za to džeparenje, sitne krađe, da je bio kockar, imao problema s dugovima i sve to. E, sad, i on je ušao. Sad kako da se izrazima da ja ne pogrešim puno. Da li je ovo bio sitan razbojnik koji je... pokušao da izmanipuliše situaciju pozivajući se na Allaha kako bi ljude više uplašio, a sebi ne znam šta je hteo da opljačka, dobije pare, preveze se, šta god. Ili danas svako ko se pozove na Allaha, mi ga odmah povežemo sa terorizmom. Toliko smo naplašeni i postoji jedna izreka u našem narodu, u strahu su oči velike. I kada reč o bezbednosti, zaista oči treba da su u strahu velike i da svaku pretnju ozbiljno shvatamo. Mi zaista ne znamo da li je on imao nameru da nekog opljačka ili da nekog ubije, ali pazite, on je zaista fizički nasrnuo na dve osobe i povredio. Jeste, ovom dečku je gazio po glavi, ovu devojku udario. To su ozbiljne povrede i on će biti optužen za jedno ozbiljno krivično delo. Motiv još uvek ne znamo. Dakle, kada budemo znali motiv, mi ćemo znati sve i vidjet ćemo da li će on služiti kaznu u nekoj mentalnoj bolnici ili će služiti u zatvoru. Daću primjer Breivika, Andreasa Breivika. Mi smo ga svi smatrali ludakom, međutim, Norveška je odlučila da on zatvorsku kaznu služi baš u zatvoru, što znači da je psihički stabilna osoba koja je učinila jedan brutalan zločin. Znate, mi smo skloni da sve ono što je brutalno, da sve ono što je opasno i vrlo nasilno, nazivamo terorizmom. Da, i nazivamo terorizmom. Da vam kažem, zvučaće čudno, ali baš recimo istraživanje pokazuju da nisu svi teroristi ludaci. Znate, oni su u stvari zatrovani ideologijom koja je vrlo toksična, koja je vrlo destruktivna, ali ne znači da su svi mentalno poremećene osobe. Iako vama i meni i svakom, da kažem, prosečnom građaninu deluje da ne može normalno čovjek nešto tako da uradi. Sad bih ja vas pitao, ali otići ćemo u drugi segment. Široka tema. Ako neko ima takvu ideologiju i ako neko prihvati takvu destruktivnu, agresivnu, ubilačku ideologiju, pa je li lud ili nije? Ne mora da znači da je mentalno poremećen. Može da znači da samo ima jedan vrlo destruktivan sistem vrednosti u koji on veruje. Dakle, ideologije su kao vrsta parareligije. Znate, ta osrašćenost ne mora uvek da znači da je čovek, što bi narodski rekli, ludak ili da je mentalno obola. To su onako vrlo osetljive stvari za izučavanje. Evo i kad govorimo o masovnim pucnjevama, koje su sve učestalije. Da li znate da su statistike takve da kažu od tih napadača koji pucaju nasumice po ljudima da je samo 5% mentalno obolelih? To zvuči baš onako iznenađujuće. A šta su ovi drugi? Zbog čega oni to rade? To su ljudi koji svakako su izolovani. Ako vi iz kola u prolazu izvučete pušku, mitraljez, hekler. Pucate po drugima. Nasumice, šta je onda to? Naravno da među njima ima ljudi sa mentalnim poremećima, ali imate ljudi koji su nekoliko stvari, kada reču o tim masovnim pucnjevima, karakteristično. Prvo, to su uglavnom traumatizovane osobe, uglavnom to vuku tu traumu iz detinjstva. Zatim, to su osobe koje su izolovane, koje su anksiozne, koje su često depresivne, koje se osjećaju marginalnim i koje često imaju, da kažemo, i tu narcisodnu strukturu ličnosti, žele da budu poznati tako što će nekoga ubiti. I to su zaista zastrašujuće stvari, jer ako pogledate, mi sve više postavimo jedno društvo nasilja. Primećujete? Dakle, nasilje ne samo jedni prema drugima, već nasilje prema životnoj sredini, što je čovek civilizovaniji, nekako sve više regresiramo u nasilje. Ja zaista to ne mogu nikako da racionalno objasnim, iako se bavim tim. Mislim da ne može niko. Da. Ljudska priroda je zaista čudna, nepredvidiva. E, sad da vas vratim na one scenarije koje ste pominjali. Kako se ponašati u takvoj situaciji? Šta biste vi uradili da ste bili u tom autobusu Beograd-Dortmund?
Ovako, kada se desi neka krizna situacija kao što je u autobusu ili, ne daj Bože, teroristički napad ili situaciju u kojoj vam je ugrožen život, postoje tri vrlo čista pravila. Prvo, beži ako možeš. Beži i spašavaj glavu. Ovde ne možeš. U autobusu ne možeš. Druga je, sakri se. Dakle, ukoliko ne možeš da pobegneš, oni koji su hrabri će pokušati da se obračunaju sa nasilnikom. I treća situacija je kada prođe cela gužva, zovemo policiju, odnosno nadležne organe da to regulišu. Da, kada prođe kriza. A ako ste se sakrili, imate priliku da pozovete, zovete tada? Možete, ako ne rizikujete da ćete biti uhvaćeni i ne provocirate tog počinioca. Vrlo su nezgodne situacije, ali ono što je bitno jeste da se sačuvaju životi. I sada to su sve te ad hoc situacije u kojima je nekada i teško, znate, racionalno u momentu reagovati. Pa kad se uplašite, znate kako je. Udari vas adrenalin, ne znate ni gde ćete ni šta ćete. Tako je. A možemo li mi nekako prepoznati fanatika, ekstremistu, teroristu pre nego što on uradi bilo šta? Koji bi to njegovi... Da li bi njegova gestikulacija bila drugačija pre napada? Da li ima neki uobičajeni sled kako se oni ponašaju? Da li krenu da se preznojavaju? Ne znam, evo sad da ne lupetam ja, nego recite mi vi, da li po čemu možemo, kao što ste mi rekli, postoje tri jasna scenarija, da li postoje tri jasna tipa ponašanja kada vi nekog primite i kažete, o, ovaj je opasan, ovaj će nešto da uradi. Recimo, u nekim zemljama, kao što je Izrael, recimo na aerodromu, radi behavioralnu analizu, dakle analizu ponašanja vašeg, da vide da li ste nervozni i tome slično, da vas procene da li ste možda bezbednosno interesantna osoba i tome slično. Postoje mnogo načina koje stručnjaci koriste, ali činjenica je da nema univerzalnog obrasca ponašanja ekstremista. Znate ko je najveći strah, recimo, terorista, da se ogradim na teroriste? Da ne bude uhvaćen. Savremeni teroristi, pogotovo oni koji su skloni suicidnim akcijama, oni se ne plaše da izgube život, oni se plaše da budu uhvaćeni. Tako da ta nervoza može svakako biti registrovana, a kada je reč o ekstremizmu koji je na nekom nižem nivou, ekstremista uvek ide u krajnosti sa određenim stavovima. Ja recimo kada razgovaram sa određenom grupom ljudi, tačno mogu da ocenim ko ima ekstremističke stavove. Njih je vrlo lako isprovocirati, zato što gledaju svet u crno-beloj nijansi. Dakle, ili svi su protiv mene, ili su svi za mene. Nema sredine, nema tolerancije. To je taj sistem vrednosti koji je nekompromisan. I često možete prepoznati, recimo, sad pričamo o ekstremizmu, potencijalnog ekstremistu tako što se povlači često u sebe ili ide ka preteranoj agresivnosti. Dakle, uvek imamo krajnosti u ponašanju, ali je vrlo teško to reći, jer znate, drago, svaki je čovek za sebe individua. Kako objasniti? Evo, to potrošiše silne novce na projekte da pokažu profil teroriste. Kako objasniti da iz jedne porodice jedan sin postaje doktor nauka, a drugi sin postaje terorista? Ima nešto u čovekovom karakteru, u njegovoj strukturi. I mi svi razlikujemo različito na različite uticaje s polja. Krah emotivne veze, postkonfliktno nasleđe, društveno-politička situacija. Na svakog od nas utiče drugačije. Pa videli ste i u ovoj COVID situaciji, svako od nas je drugačije reagovao, mnogi od nas su iznenadili sebe. Ja predviđam da će, nažalost, ova post-COVID sada situacija i vreme koje je pred nama rezultirati mnogim, da kažemo, tim kriznim situacijama, ekstremističkim, terorističkim ispadima. Da će biti više Fahrudina? Ja, nažalost, smatram da će tako biti. Nažalost, smatram da će tako biti, zato što je ova pandemija jedna velika krizna situacija. Kriza pogoduje i ekstremizmu i terorizmu i naravno utiče na određene mentalne poremeće kod ljudi koji su već sa takvim strukturama ličnosti, a i kod onih koji nisu bili takvi. Gde ćemo više i sa ovim nam je svet ne može da se suočiti? Znate šta, moramo raditi na prevenciji. Postoji mogućnost da se spreče svi ti napadi. Mora se raditi, mi obično najviše pažnje polažemo na sankcije. Dakle, znate, koliko je uhapšeno... I onda kažnjavamo. I kažnjavamo i to je vidljivo. Prevencija je nevidljiva. Ja uvek kao profesor i kao neko ko se bavi pre svega teorijskim istraživanjem insistiram na prevenciji. A to je medijsko opismenjavanje, širenje tolerancije, mogućnost edukacije, stvaranje kritičkog mišljenja.
Jer znate, i ekstremisti... Čekajte, znači vi kad kažete prevenciju, to se odnosi sad što ste mi rekli, ako sam dobro razumeo, na nas. Na sve nas. Prevenciju, dakle, prevencija... Postoji i prevencija neka prema ovakvim ljudima. Ili kako se... Evo recimo sad, kako vi kaznu očekujete za Fahrudina? Očekujem strogu kaznu, s obzirom da je u pitanju Nemačka država. Oni su jako ozbiljni, posebno što je reč o čoveku koji je, dakle, strani državljanin, koji je zaustavio saobraćaj, gde su angažovane njihove jedinice. Očekujem da će sve biti onako ozbiljno i po protokolu. E, dobro. I sad, zaslužio je takvu kaznu, ali da li bi sad... Da li će on biti... tokom te kazne revitalizovan? Da li možete dok čovek izdržava kaznu, kako se ponašate s njim? Da sprečite da ponovi isto delo? Kako da izađe, kažem, kako da izađe zdrav i posla služenja kazne? Hvala vam na tom pitanju, jer vi pričate o procesu rehabilitacije, reintegracije koja se najslabije sprovodi svuda u svetu. A je li moguća? Pa znate šta? Ili su svi digli ruke zato što kažu nema od ovoga, ovo se ne popravlja? Nad nekim pojedincima je moguće, nad nekim nije. Jer vi imate situaciju da čovek dođe u zatvor i da umjesto da bude rehabilitovan, da izađe drugačiji, on zarazi tom ideologijom terorističkom i ekstremističkom još, na primjer, 10 ili 15 zatvorenika koji su došli za delo krađe. Šta ćemo sa tim? A on još više ogrezne u ovo. Tako je. Dakle, moramo da edukujemo zatvorsko osoblje, da prepoznaju ponašanje ekstremista u zatvorima. Se, znate, radikalizuje 1/3 terorista. Zamislite, to je 30% od ukupnog broja terorista, jer to je ipak jedna zatvorena zajednica. Moramo raditi na dobrim procenama zatvorskih, onih koji služe zatvorske kazne, zatvorenika. Tu mora da bude zatvorsko osoblje dobro obučeno. Moraju da prepoznaju simbole kojima se oni služe, moraju da prepoznaju ponašanje. Dakle, ta screening metoda mora da bude dobro razvijena. Ali čak i kada neko odsluži zatvorsku kaznu, ili imate dokaze da je on rehabilitovan i reintegrisan? Zato što on može da se služi i prevarom. Da kaže da, ja više nisam pobornik te ideologije, u stvari da i dalje jeste. Tako da to je jedna duga, neumorna borba, ali mi nemamo izbora, mi moramo da se borimo svakako protiv raznih oblika i terorizma i ekstremizma i naravno onoga što se zove i kriminalnih rizičnih ponašanja. Evo, privodim ovaj razgovor kraju, ali ne mogu da ostavim ova pitanja. Imam još 2-3 pitanja. 16 godina učenik ubijen juče u pucnjavi, čekao školski autobus u Americi u Kentakiju. Isto na autobuskom stajalištu. To je najnovija vest, je li tako? Jeste. Pucao je iz automobila u pokretu. Je li to terorizam? To je ono, opet zavisi od motiva. Ako je politički motiv, onda je terorizam. Daću vam primjer. Recimo, jedan čovek ubije drugog čoveka. Ako je motiv politički, ako on želi da menja određeni politički sistem, pripada političkoj grupi, to je terorizam. Ali ako je to zločin iz strasti, na primjer, ubio je drugog čoveka jer mu je preoteo devojku, a ista vrsta, isti intenzitet zločina, onda nije terorizam. Ali želim da kažem sledeću stvar. Ono o čemu vi pričate, to je masovna pucnjava ili mass shooting. Ovo što je karakteristično za Sjedinjene države od 99. pa ovamo. Jeste, i moram da vam kažem da se to, nažalost, prelilo iz Sjedinjenih država na ostatak sveta. Videli smo da ono što se desilo u Rusiji je također... E, pa to hoću da vas pitam. Dakle, nismo imali situacije takve da se dešavaju u Rusiji. Manje više, evo ja sad ne znam, ne pamtim da se to negde često dešavalo osim Sjedinjenih država. U Sjedinjenim državama statistika kaže sledeće, da samo u toku ove godine, 2021. a tek smo u septembru mesecu, bilo je preko 500 masovnih pucnjeva sa preko 500 žrtava i preko 2000 povređenih ljudi. Što hoću da kažem? Masovna pucnjeva je događaj gde imate najmanje, zavisi sad kako, 4 ili 5 povređenih ili upucanih ljudi, ne mora da bude smrtni ishod, na istom prostoru u jednom relativno istom vremenskom intervalu. Zašto se to dešava, recimo, u Americi, toliko, a ne u drugim zemljama? Mnogo je razloga. Nemamo sad puno vremena, ali pokušat ću da budem kratka. Pre svega imamo, dakle, vrlo lako i dostupno oružje. Recimo, u Americi je vrlo lako nabaviti oružje. I kako je moguće, evo, to sam hteo isto da vas pitam, pored svega toga da se taj zakon ne promeni ili svako ko dođe na vlast, Trump, Biden, Bush, kogod, svi su nekako
vrlo kao da hodaju po tankoj liniji ko udari na taj zakon o oružju. Znate, postoji nešto što se zove duh prostora i duh vremena. Duh prostora, kada reč o Americi, je takav da Amerika je zemlja koja je specifična u tom smislu reči zaštite privatne svojine, zatim mogućnost na odbranu svoje imovine i tome slično. I kada reč o oružju, to je jedna tradicija koja tamo postoji, koja nažalost njima ne ide u prilog, jer upravo ta dostupnost oružja, i to pre svega opasno kao što je poluautomatsko ili automatsko oružje, daje toliki broj žrtava. Ali imaš jedna stvar koja uzrokuje takvu vrstu ponašanja. Šta dovodi do masovnih pucnjeva? To su isto istraživanja vrlo eksplicitno pokazala. Pa izolovanost čoveka. Dakle, ko su ti pucači, odnosno ko su ti napadači? To su ljudi koji se osjećaju izolovano, koji se osjećaju neshvaćeno, koji su na marginama društva. Prevelika individualizacija društva, gde nemate utočište u porodici, u društvu, utiče na to da čovek krene tim putem. Mi smo imali sada u Rusiji, recimo, dečka koji je takođe izvršio tu vrstu masovne, da kažemo, pucnjeve. Pričamo o ovom kampu univerzitetskom. Da, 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 koji je napao svoje kolege, 18-godišnjak, imao je legalno oružje. Šta je napisao na svom profilu? Mrzim sebe i mrzim vas druge i želim da vam nanesem zlo. Dakle, reč je o jednoj osobi koja zaista se osjeća katastrofalno, koja je u nekom problemu i koja kao takva ne samo da je destruktivna, nego je i autodestruktivna. A odakle ta potreba, je li to ovaj deo narcisoidnosti koji ste malo prepomenuli, odakle ta potreba da vi napišete na toj mreži, da se oglasite, mrzim sebe, mrzim vas, sad ću da vas ubijem, što oni najavljuju? Šta to govori? I da li je većina njih takva? Na to pitanje bi vam najbolje odgovorio neki psihijatar, ali pošto se bavim tim fenomenima, izučavala sam i taj aspekt, pa želja da se izađe iz anonimnosti, želja da bude bitan. Mnogi, recimo... Primetite me, pa makar i ovako. Tako je. To je sindrom antiheroja. Ako ne mogu da budem primećen na neki pozitivan način, ako možda nisam popularan kod devojaka, ako nisam uspešan u sportu, ako nisam najbolji student, ja ću biti uspešan na taj negativan način. Ja ću biti najbolji ubica. Tako je. I vi ste imali da su mnogi atentatori su odlučivali da ubiju neku poznatu ličnost da bi oni bili poznati. Ali šta ja tu predlažem? Ja predlažem da se oni... da radimo na njihovoj anonimnosti, da ne bi inspirisali druge. Jer, pazite, to je jedna vrsta, da kažem, zaraze koja se širi svetom i inspiriše druge potencijalne atentatore, odnosno potencijalne ubice. Dakle, ja bih predložila medijima da samo stavi njihove inicijale. Ne ime, ne prezime, ne šta je on radio. A sliku? Pa, ukoliko je uhapšen i ukoliko je neutralizovan, onda ne bih stavljala, verujte mi, ni sliku. Jedino, ukoliko je u bekstvu, treba staviti sliku. Ako poternica. Ako se poternica bude raspisivala, da bi se drugi ljudi zaštitili. Jer dajući im na važnosti, dajući im medijsku pažnju, vi ostvarujete u stvari njihov cilj. A to je da oni postaju poznati i da izlaze iz te anonimnosti. Tako da primećujemo da smo kao društvo dekadentni. Moramo raditi sa pojedincima koji su izolovani, moramo pokušati da ih integrišemo, a sa druge strane vidite taj internet koji je prozor u svet, koji je doneo toliko lepih stvari, nažalost može biti inspiracija da sa jednog kraja sveta prepisujete taj model ponašanja na nekom drugom kraju sveta. Da. Vi ste sad pomenuli internet, mi govorimo o ovom internetu koji mi znamo, a na dark webu, kako ljudi kažu... Na dark webu možete da kupite oružje, naročite ubistvo, postoje razne mogućnosti. Tako da, ja kažem, čovek je ipak najveća zver u prirodi, u odnosu na druga živa bića. Da, moramo se pripitomiti. Hvala vam što ste bili gošće ovoga jutra.